Vešte su uporne i hrabre. Spasavanje ljudskih života prilikom saobraćenih udesa najstresnije su intervencije vatrogasa spasioca Kristine Dimitrijević. Ljubav prema ovom teškom poslu datira, kaže, iz porodice. Prvi razlog zbog čega sam se odlučila za ovaj posao je taj što potičem iz takve porodice, pa mi to i nije bilo strana pojava. A drugi razlog jeste sam posao, jer sam se pronašla u tome, posao je dinamičan, svakog dana je, svaki dan je drugačiji, odgovoran je posao, jako human i naravno patriotizam što se tiče mog zanimanja. A da li je posao opasan i da li ima straha? Pa straha, uvek mora da postoji neka doza straha, međutim to nije ništa što je u prvom planu kad se ode na neku intervenciju ili kada je u pitanju neki požar. Vesna Filipović godinama taksira, posao nije birala, bitno joj je bilo samo da radi. Smena traje po 12 sati. Mušterije vozi isključivo tokom dana. Nemamo nikakvih problema, naše mušterije su stvarno dobre, fine, kvalitetni ljudi, tako da mi nemamo nekih problema. Mi bar u dnevnoj smeni, već noćna smena je drugo, to je već ciljna grupa drugačija nego dnevno što se radi. Novinarka Jadranka Tasić godinama trči ultramaraton po planinama i brdima. U tom sportu je, kako tvrdi, pronašla svoju sreću. Taj put koji ja prelazim od 100 i više kilometara, nekada 100 milja, što dođe 170, 200 kilometara u brdu, je period kad sam ja upućena sama na sebe. Kad istražujem šta je to što sam ja zapravo, kako ja sebi mogu da pomognem da budem još bolja. Na odlučnosti i doslednosti gradska opština Medijana zahvalila se ovim damama prigodnim poklonima. Ovog okupljanja je da ukažemo u stvari pažnju našim damama koje obavljaju jako zahtevne poslove i da svim se na ovaj način zahvalimo, jer stajati rame uz rame sa muškarcima koje obavljaju tako odgovorne i zahtevne poslove je zaista velika odgovornost od strane naših pripadnica i MUP-a i vojske i vatrogasaca, tako da gradska opština Medijana zaista brine o svim slojevima društva. Među gošćama bile su i Marija Stojanović, major policije, otpravnice vozova Jelena Tanasković i Jovana Branković, kapetan Vojske Srbije Ivana Stepančević i tehničar za motor 119. mešovite helikopterske eskadrile Katarina Kocić. Iako je tradicionalan prijem je organizovan posle 2 godine pauze uzrokovane pandemijom.